Koliko si nagruvate. A, brate. Gdje ste, braćo, kako je ovo danas? Dobrodošli u novi video. Danas tu sa mnom Vuk Mob. Radimo reakciju na novu pesmu Ide gas. Znači, ono, pesma izašla pre sat vremena. Bukvalno oni ja se našli odmah da odradimo reakciju. Ja sam u spotu, možda ste već videli. Znači, ono, čorda berpe postopu. Kako je došla ideja za spot sad, kao i za celu pesmu? Pa, u principu, sednem, malo crnem i onda sve to dođe na svoje mjesto. Nemam pojma. Jer su krenali već kao prozivke, ono, ide gas u krosi podu i to. E, nisam čitao komentar, nisam uopšte pogledao ni pesmu ni spot od kad izašli. Ali, jel pretpostavljaš da će biti? Pa, sigurno. Da, uvek izgledamo ljudi, da, pišu sve, pišu sve. Standard. Pesma je kao napisana, ono je bilo nešto na brzinu ili si duže smišljao? Ne, bukvalno je Marko bili u studiju i pustio neki turbo folk i što je, ja krenem se da je ide gas. I rekao, ajde ključi mikrofon, ključi mikrofon. I tako je, nastao je refren bez muzike, bez ičega, pa smo na osnovu refrena pravili muziku. Da, ja inače sam pogledao spot neke delove gde sam ja, morao sam da vidim ono kako sam ispao, ali ovo ostalo ćemo sad pogledati, ti si ono editovo tako da znaš sigurno što se dešava, ali da nam prokomentarišeš. Dobro su. Ti, ja znam šta ti se desi sam, a da me im preslušali sam. Ali dobro, ovo nima. Evo masnice reći. Nisam, da, pa ja iz udara. A, ovdje me je gurno, da znate, ovdje me je gurno skreneta tema, tri puta smo snimali i izlomio sam se ko pička. Yes. I na kraju se nije ni vidjela. A ne vidiš se, bukvalno sam pao. Mislim, kao nema me, ali dole ljudi su upozorni, niko neće da je provadio. Če, ovo možda trebalo se iseče, ja se vraćam i mazim te, tema, ovo je malo previše gej, a nema već. Kad sam te vidio u ovim gačicama na snimku, ja sam ovdje i smijem isto u spotu, tema, znao sam da ću da izvrištim od smeha. Nisam mogao da se suzdržim, ali ova riba je okej. Da, cool. Ostala je cool. Znate što je bila smešna scena na snimanju spota? Inače, Nikola Gladović koji je radio spot, on je producent, on je njoj rekao, znači, budi se i otvori, prvo je govorio otvori oči, jesi sjećaš toga? Da. Govorio je otvori oči i budi se. A prvo je govorio samo otvori oči, otvori oči. I onda je odjednom rekao kao, otvori, ne, prvo je rekao, izvini, kao buđenje, da bi ona znala, buđenje i ona otvori oči. I ona, kad joj kaže buđenje, ona zna da treba da se okrene ka Vuk Mobu. I onda je on rekao otvori oči, i ona je uzela samo otvori oči. I pravi se... I kao, ne znaš šta da uradite, ono, baš je to bilo smešno. Ali nema veze, mislim, bitno je da sam ja izbleo sa njima. Vuk Mob je tamo uglavnom se cimo da sve odradi za spot kako treba, da nas neko splavu smo snimali. Ja sam samo bleo sa ribama, nemoj se otiš. No ništa. Znaš, ali ja sam zato i došao, te ona, da uzim Instagram nekim giricama. A ovo nisam vidio, okej, ovo dalje. Čekaj, moram da vratim ovo, nisam ni teo da sam prekim. Da si kao uplašeni mladi dečak. Gledaj kako došao odglumio velik. Šta se desilo? Gledaj kako je stao, teo na našem, ja sam se ja kao, sad ću mu jebe mati. Gađao sam ih krofnama. Ali to nije kamera uhvatila, trebalo da budu... Treba da se vidi da je krofne. Da. Čekaj, evo da to si dobio ideje od baki, znaš da je baka snima s pandurima u auto? Nemam pojma. Nisi znao? Nisam. Znaš što je bilo, kad je bila ona pesma za dramu ovu celu, pustio im pesmu pandurima prema što je izašla i snimio story kako panduri slušaju u auto, ali mi je blur ovo lica. Znači, dobro, on je ispao veći real od mene, ovo su glumice, ovdje sa pandurima. Znam, ali je to jedna scena baš. Jeste. A je li teško iscimati ovo delo i to? Nije, baš nije, baš kad god budeš šta možemo da nam je. Branko Đanović, moj drug ima ta odela. Heklere, pištolje, bombe, sve živo. Kako jaka scena. Kako jaka plana. Ok, nisam li ubacio se u ribu? Šminker, da. Šta, ono ja kad sam je pitao kada ćeš da budiš u spotu, ona rekla ne. A ne, posle, pošto ova što je trebala da bude na večeri. Ispalila. Ne, nije ispalila, nego ja ne mogu, ja ne znam, ja ne mogu. Ajde, naćemo. A, ovo je dobra baš, bate, lepa djevek. Daćeš mi Instagram, a daj, ima dečka. Da. Ja sam je ovo sve, molim
Molim te mi objasni ovo. Iskreno, ovo nije ni trebalo da se desi, nego... Što sam si bacio? Pa pre toga sam jeo picu i kako sam jeo špagete, krenuo sam da povratim u tanjer i onda... A gde je pica bila, nisam jedan? Ne, ne, ne ovde, nego smo stvarno jeli pre snimanja. Da, sam i onda kao treba da jedem špagete i nema gde i krećem da povraćam i onda ne znam šta će nuke i onda uzmem i stavim špagete na glavu, eto kao nešto da uradim, da ne bi povratio tanjer. A imali smo scenu da jedem, pa pljunem, pa opet to što sam jeo i pljunuo opet stavim usta. A to ste izegli, jer morali ga previš. Bre, bilo je tu mač. Bilo je tu mač. A ova scena mi nije jasna, ne? A dobro. Nikom nije jasna. Ovo je bila njena iskana, već. Jeste, rekla mi je to postivanje odvrata. Evo tu. Ajde, idemo. Šta je sad ova scena, objasni kao, ti si Deda Mraz, deca ti sede u krilu, dolaze do ti da mi traže te... poklone, a ja im dajem alkohol umjesto. Aha, sad će ta scena. Ako je već vidio, nije ploro. Ajde, vidite. Yes. Ja sam vidio, znači, ovu prvu originalnu verziju, kad ovdje inače, ja mislim da je Jack, dao je klinki, a čekaj, ispao je problem, ispričaj šta se desilo, znači YouTube je odmah javio, gotovo, demonetizacija, žuto. Gasi se ceo projekat, ali nekako smo uspjeli da ispravljamo da čisto ovo bar boruju, da mi ne obaraju spot zbog jedne scene, mislim. Da, baš je zajebano postalo YouTube pravila, to smo oni ja pričali malo pre, mnogo jaka YouTube pravila imaju. Mnogo su se. Ali mu je ovo keva. Opa, ko je ovo? Verenica, o? Javi se, ajde, reci joj da je na klip. Ona je otvorila YouTube kanal. Halo. E, jesi ti ona YouTuberka, izvini. A, čao. A što nisi izbacila ni jedan klip, šta se dešava? Evo sad snijamo baš, hoćeš da... Oooo, ljubomora je krenula, znate već, zna Vuk gde ima više pregleda. E, ali što mi uradi ona reakciju, to je dobra ideja, uradite i vi reakciju, realno. Treba da uradim. Ne, ja ću raditi sam reakciju, zato što mislim da je zanimljivije. Popizdala je. Ženama, damama i gospodinama. E, to nije loša ideja, dobro. A dobro što je bilo s ovom ribom, nisam je uzao Instagram. Mama ova. Ona se vidi bukvalno samo u ovoj sceni, jel tako? Bukvalno. I ona plavuša što je bila, ona se ne vidi nikad. Da, šta je bilo s njom? Bilo je previše. Sve se živo videlo. Dećeš decu i... Ljudi, znate koja riba, alo, ne vjerujete? I nije ubacio spot te vrat, zato što je riba izbacila sve. Znači, sve je pokazala. Bilo je previše, bilo pornić. Da, to sam htio ti kažem. Zajebano je spojiti decu i ti govoriš u pesmi, ide gas, pušite ga i to sve. I onda još izvadiš Jacka i buras, tu su neke ribe. Silikonjare. Aha, ovo je stara da tu udara. Da. Mi su me stvarno izudala na jako. Te bra, dobio sam ozbiljne baterije. O, malo scena bez majice, ono, za girice, malo, da. Šta je uzu mali? Da su čeka. A uzeli mali na kraju? Je kao, to je... Ja sam mišao da Kjeva uzela i otišla kao... Ne, ona je stavila na stoj, onda on dolazi i bace mi kosku. A dobro je da se ne vidi to YouTube i tebi. Opet. Oljo, bato, Olivera na aparatima. Banan! Če, kako je ova scena na to? Šta je bilo za ovo? Te vrlo to... Meni je ovo najjača scena, iskreno zbog... I meni je ovo najemljenija scena. Nekako je interesantno da vidiš istetoviranu konjinu u krevecu. Kao beba, da. Ja ću dobiti demonetizaciju. Ovo je najjača igračka, brad. Ja sam mislim da će mi zbog ovoga praviti problem. A nije? Ali konta mu ne vidi. Ne, seri, Džoto si... Aj, Džoto je u spotu isto. Nisam jedini YouTuber u spotu, jebi ga, ljudi. Delfinarija, ispaljena, tako da ono ništa od toga. A nema veze, Džota kao vozi Range Rover, a on kao neki buržuj ovdje, dobro? Evo i cija, ne, seri. A ti je ovo bilo? Ne, ovo je bio venac iznad Senjaka, ne mogu sjetiti ga za... Rekao mi je da će uradi ovo na ulici nekoj, ali nije stvarno, nisi hteo baš na ulici glavaj nekoj. Nisam hteo, ali ovdje sad ćeš vidjeti kad se iz drona... Aaaa,
kolonica, a, pravi što? Oni svirali i onda krenuli i svi za revim da sviraju i svi stvarno se deruju. Jebem ti mate! Bitno je da se snima spot. Ogroman je. Ovo stvarno ok bit. Nije Photoshop. A te ubio na kraju, batira je to. Dobro, bacio me jednom prilikom, baš sam odvlamio se od betona i nije bilo dobro. Da ja, ne dobro je spod što reče, samo ne povezano, sve scene su onako... To mu je sve u nekom svom gasu. A ova posljednja scena je isto samo isprednje, kao da kad se izbio lik i kao da. Ide gas. A u principu ovdje nema ništa da je povezano jedno s drugim, nego sve nekako konfuzije neka nenormalna. A to je Nikolina ideja bilo je u tvoja, ide zajedno. Aha. Sve ovo, čitav scenarij je moj, sve svaki spot ja pišem sve. Vidjeli ste ljudi, eto na kraju nama i poenta, mislim njegova poenta je bila da se on u početku ne zna da li je bila trojka, da li je bilo samo on i ja, tako da ništa se ne zna od toga, ali da, to bi bilo to za ovaj video, original, pogledajte link, će biti u opisu, pogledajte video, idite bacite like Vuk Mobu, ne znam da li imaš ti još nešto da kažeš. Uskoro nova pesma. To je velikih samo štanca, samo jednosti. Tako da bacite subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Zapratite Vuk Mobu, isto link će biti u opisu, a do tada pozdrav. Ćao! My words been my greatest weapon. I know I